babica nas neka s pol kila plavoga radiona uprala. A kada se 20 hiži slatki, a vi su dva. Je, zato ste sprdeli na kilometar. Ko si još kupila? Gledaj, umešivač sam kupila. Gledaj, umešivač. Štefa, pa pri naših hiži treba nešto i vrata koliko sprdava, niko ne kraja. Lijepo ti ja diši, ne me mleči, ali če si već kupovala flašu, šta radiš i, ko si ne znala litera mara, ti je vrat ništa.